Prije nego što poslušate ovaj klip, zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal. Elwood Radio. Kristina Kija Kockar za dlaku je izbjegla susret sa devojkom Vuka Moba u Budvi. Kockareva se, nakon što joj je dečko Vuk Mob objavio raskid, susrela sa novim problemom, njegovom verenicom koja je došla u Crnu Goru kako bi posjetila reperove roditelje. Kada je čula da Bilja stiže u Budvu, Kija je bukvalno odlepila. Počela je da viče i histeriše. Samo mi je ova trebala ovde. Mama je pokušavala sve vreme da je smiri, ali to nije bilo moguće. Govorila je da su šanse da se sretnu male i da nema razloga za nerviranje, ali je Kija nije slušala. Odmah je zvala svog producenta kako bi pomerila avionsku kartu za dan ranije. Govori dobro obavešten izvor za Srpski telegraf. Kija je brzinski spakovala stvari i istog dana sela u avion uprkos tome što je planirala da ostane duže. Upućeni tvrde da Kija ne može da podnese činjenicu da ju je Vuk Mob ostavio posle samo mesec dana veze. Ona je baš iz tog razloga odlučila da ode sa Primorja kako joj se bivši bukvalno ispred nosa ne bi šepurio sa izabranicom. Pored toga, ona nije ni sigurna kako će verenica reagovati ukoliko dođe do susreta. Zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal.